Udruženje uzgajivača i ljubitelja cveća Srbije organizuje izložbeno-prodajnu manifestaciju Beogradska jesen. Izložba će trajati od 5. oktobra na prostoru Parka Manjiš od 9 do 20 časova. Mnogi ljudi misle da početkom jeseni cveće vene. Naravno da ne. Postoje mnogo raznobojnih i prelepih vrsta jesenjeg cveća. Nekima su jesenje boje čak i lepše od prolećnih. Gladiole, margarete i uvek popularne ruže su samo neke od lepših predstavnika jeseni. Posetioci će izložene biljke i materijale moći da pazare sa popustom od 10% do 30% u zavisnosti od štanda do štanda, kao i da dobiju besplatne savete vezane za sadnju i gajenje biljaka.